Koliko su na ljudi odebrali za danas? Ja, šta ćemo? Ja mislim da ćemo malo videa da bude duži, ali nema veze. Ajde, ja ću da budem kamer mod. Ajde, imamo. Možemo streamovati, ali nema veze. Ajde, Andro. Ajde, ovo ima da bude baš zabavno. Pogledajte što sam vidio. Pa nema veze, ja sam bez rukavica. Ajde, Andro. Ajde. Headshot! Andro, kakav je osjećaj! Sad ti nas gađaš. Mislim, Mihajlo. Ajde. Ajde, će ga sad mi gađat. Ajde, Mihajlo. Ajde. Ti pogodi mene! Kakav je osjećaj! Jebe! Presekla. Kako se moderno vuku sanke. Mora zanigije moje. Ja sam spreman. Sad čekamo sam Mihajla. Sine, noge na sanke. Pogledaj ovo kako me čeka, sine. Da će me ubiti. A ujebe. Moram se pripremiti. Oj, Đurđo. Pomoć Bog. Nek je Bog da pomoći! Auć! Ne! Aj, pao mi sneg po telefonu, sine. A ne, misli po kameri. Da malo slaži. Ajde, čekam Andriju. Ne mogu da... Može. Kreći. Sine! Sve po jedna. 5. A koliko je? Tandro! Ajmo sam i brata gađati. Znači idem, čekam ga s ovim čudom. Ajde! Nema veze, ajde! Nema! Daj, ajde, nema veze. Mihajlo! Moja kamera, moja pravila. Kreću! Evo ga! Da. Šta je ovako? What the fuck? Jebite se ljudi! Fucking you bitch! Kako ti je glava, sine? Kada te Bog popšu? Kakva ti je ova kapa, sine? Ajmo, odo ja sad. Aj, šta ova ima ovo? Ali sreća ispala ti! Yeah! Joj, sad ćemo naći novu garant. Jebat. Evo krećemo.
i freaking good. A još koliki je zgrudve sine, da stavim kapu za svaki slučaj. Ja ću možda malo požurim. Ajoj. To! Feju! Ne! Ti imaš 5, ja 6 i ubij. Znači, još malo. Andrija, uzmi još 2 grudve i ja 2 i da završimo brata. Pa ne ti imaš, pogodili smo mi tebe. Ja sam te pogodio sa 2 grudve, Andrija je s 1. Pa. Može, ja sam spreman. Andrija, pripremam 2 grudve. Ajde. To! 9. Još 1 život imaš. Dobro, još 2. Pa koliko imaš? Imao sam 6. Andrija me jednom promašio, jednom pogodio ti. A ja sam tebi oba puta pogodio. Znači 9. Ti si jednu grudu imao, jesi kupio? Dobro, Mihajlo se bio prezo, pošto je imao malo života, pa malo naš. Ja, i ako vam se svidio video, obavezno stavite like, share, subscribe. A čekaj, ti Andrija da igrate. Upravo si, nije još gotov video. Hoćeš? Dobro, nas si izgubio i ti. Ajde, Andrija. Hoćeš? Dobro, pobjedio sam! Ajde, vozi do gore. Ne, pobjedio sam! Ako se svidio video, obavezno stavite like, share, subscribe. Meni će da vam kažem svidio. I možemo se vidjeti u sljedećem videu. Mislim da ćemo sljedeći video praviti distrakt. Ok, na Mitra, mislim i u Nan. Ne mislim ćemo Nan. Neku tamo. I jesam i u razred. Ok. Da više ne dužim. Ako vam se svidio video, obavezno stavite like, share i subscribe. A mi se vidimo. Ja. A mi se vidimo, ako hoćete zapratite me na Instagram, nije ozbiljno. Ćao!